Pozdrav društvo, stigli smo do moje završne lekcije treninga pisanja koja takođe je jedna, po mom mišljenju, od najbitnijih i meni najdražih zato što je to nešto sa čime sam se ja prvi put susrela ovde, a želim da vam olakšam put i da vi budete već spremni i znate šta vam sledi i kako možete da rešite sve što imate. Znači, sve ove vrste tekstova koje smo imali se u suštini prožimaju i jedni imaju elemente drugih vrsta tekstova, tako da vam može izgledati slično, ali su stvari u suštini različiti i bitne su finese i ton kojim se nekom obraćate. Pisanje mailova je ein muss oder ein must, moranje. Znači, bez toga meni lično ne prođe ni jedan jedini dan ovde u Beču. Naravno, ja radim putem interneta i ja imam svoju firmu za prevođenje i to je nešto što sam ja naučila na teži način, odnosno nisam imala iskustva kad sam počela da pišem mailove, pa su moji mailovi bili jako kratki, šturi, bez mnogo objašnjenja i malo i zaplašeni iz nekog straha da kažem svoje mišljenje ili će možda moj klijent odustati od mog prevoda ili nešto slično. To je takođe nešto na čemu se godinama radi. Moram da priznam da mi je ovde jako pomogao moj muž koji jako dobro piše mailove, ne odustaje od onoga što je naumio, od onoga da brani sebe, da brani mene, da brani našu firmu, da brani prevod, znači stoji iza svega što uradi i to sam prilično od njega i naučila. Šta je bitno kada pišemo mail? Pre svega, u stvari, mail možemo da pišemo ako hoćemo da odjavimo dete iz škole jer je bolesno, ako hoćemo da promenimo datum kod lekara, ako hoćemo da zakažemo razgovor ili roditeljski sastanak kod učiteljice. To pričamo ako imamo decu kao ja. Ako nemamo decu nego smo studenti, moramo da pišemo mail profesoru da nećemo doći na čas, znači ne možemo samo da se ne pojavimo. Profesor možda neće odgovoriti, ali je naše da mi njemu napišemo mail, to je naša obaveza. On je zapisao da mi se izvinili i to je to, jer svaka osoba ima pravo zvanično na 3 odsustva na fakultetu u toku jednog semestra, u toku određenog predavanja. Može doći do toga da ta osoba više odsustvuje, ali ne sme da odsustvuje više od 50% časova, ali sve to mora da bude opravdano. A i zavisi nekad od profesora. No, to sad nije znači bitno, ali bitno je da ako mi ne možemo da dođemo na čas, nećemo zvati profesora telefonom i slično, nego ćemo mu poslati mail. Ako nismo sigurni šta nam treba za ispit ili ako nam treba konsultacija itd., pisat ćemo mail profesoru. A ako treba da zakažemo neki termin, konsultacije i tako dalje, opet ćemo pisati mail. Zatim, ako radimo, to nam je bilo koji posao da radimo, osim ako ne radimo, ne znam, u oblasti čišćenja i slično, mada i tu znam ljude koji čiste zgrade, a koji stalno dobijaju mailove iz firme šta treba da rade, koju zgradu treba da očiste, koju zgradu treba da, ne znam, pokose travu i tako dalje. Znači, prosto oni ne uzimaju u obzir da neko ne ume da piše mailove. Ne uzimaju u obzir da neko ne zna nemački. Uzimaju, ali to je tvoj problem. To nije njihov problem. Znači, oni nemački je zvanični jezik, oni se služe tim jezikom, šalju ti mailove, pa se ti sad snađi. Znači, bilo u kojoj oblasti da radimo, mi moramo znati da odgovorimo na neki mail. Može da se desi da osoba s druge strane, iako je Austrijanac, Nemac i tako dalje, ne piše mailove učljivo ili piše ukratko ili ne poštuje formu, ali to takođe opet nije naš problem, zato što nikad ne zna se ko će taj mail moliti da pročita ako nastane neki dalji problem ili bilo šta. Znači, naše je da mi ne kažemo on piše kao šljampavo, šlampig i ja ću tako da pišem. Ako to nešto nije bitno, može i do toga da dođe. Ali im Großen und Ganzen, znači kao uopšteno, sve u svemu, mi gledamo da mi s naše strane budemo korektni, da mi budemo kako treba, da mi budemo jasni i pišemo mailove ispravno, a kako će posle neko drugi da to odgovori, to opet nije naš problem. Naš problem je da smo mi svoj deo odradili kako treba. I kada mi naš deo odradimo kako treba, rezultat sigurno neće tako lako izostati. Ili
ako se prijavljujemo za posao, takođe opet ćemo pisati mail. Znači, ne možete samo da pošaljete prijavu, a ne napišete nikakav tekst uz mail. Ja sam naravno i to radila kad sam ovde kao došla kao student iz straha da ću nešto pogrešiti. Kakva glupost. Znači, nikada, mislim, ok, dobijala sam neke studentske poslove i tako, ali mogla sam, verovatno, mnogo više sam napisala barem 2 rečenice. Poštovane dame i gospodo, u ovom mailu vam šaljem moju prijavu za taj posao koji sam videla na toj stranici. Lep pozdrav. Znači, barem toliko može da se napiše. I mora da se napiše. Znači, prijave za posao, mailovi direktorki, učiteljici, nastavnici, profesoru, mailovi na poslu, mailovi za rezervaciju, potvrdu rezervacija, mailovi za proveru da li je pošiljka poslata, mailovi za potvrdu termina kod lekara, itd. Znači, neke stvari koje ne možete ni da zamislite, ne znam. Slanje dokumenta za stipendiju, slanje dokumenta za dečiji dodatak. Znači, bilo šta mora biti propraćeno mailom, pogotovo sada kakva situacija, sve je prešlo online, da uopšte, recimo, u celom Beču ni u jednu ustanovu ne može da se uđe. Znači, imate mogućnost ili da pozovete, gde može da vam se desi da neko priča jako dijalektski ili dijalektom i da vi ga možda nećete ni razumeti šta on vama kaže. I imate mogućnost da pošaljete mail, da čekate odgovor koji vrlo brzo dolazi, vrlo je realno. Znači, to je nešto što mora da se zna. Mnogo ljudi preskače ovaj korak, preskače ovaj deo pisanja i kad uči nemački, jer kao to nije bitno, a u stvari ljudi nisu ni svesni koliko je bitno. Znači, šta treba da vodite računa kada pišete neki mail? Prvo, naravno, da napišete ispravnu email adresu. Proverite 2 puta. Jer možete da pošljete na neku pogrešnu adresu, ne dobijete odgovor i da se kinjite, kidate i kiptite, a u stvari ste pogrešno napisali email adresu. To je nešto što realno može se desiti vrlo lako. Zatim imate Betreffzeile, znači ono što vam je subject, tema, i tu budite jasni. Znači, ako je to, ne znam, odjava nekog termina, napišite Abmeldung des Termins. Ako je to predaja seminarskog rada, napišite Seminararbeit _Abgabe. Znači, mora biti kratko i jasno. Ako šaljete, ne znam, nešto, neki tekst, Übersendung des Textes i tako dalje. Zatim je jako opet bitno kako ćete da počnete taj mail, Anrede. Počet ćete ga tako što ako pišete nekoj osobi koju već poznajete, možete da kažete Liebe Sanja, Liebe Gudrun, Lieber Thomas. Ako je ta osoba profesor, rećete Sehr geehrter Herr Professor. Ovde čak i deca u osnovnoj i srednjoj školi ne govore učiteljice, nego govore Frau Lehrerin, Frau Professor, Herr Professor, Herr Lehrer. Znači, da, mislim, malo je čudno, ali tako je. U svakom slučaju, znači, oni se obraćaju sa gospođu učiteljice. Čak i mala deca od 6, 7, 8, 10 godina se obraćaju sa gospođu učiteljice, gospodine profesore, gospodine učitelju. Znači, tako ćete se vi obraćati, pogotovo ako je to profesor fakulteta, naravno, Sehr geehrter Herr Professor, zarez. Možete dodati ime, prezime. Ako ne znate direktno kome se obraćate, opet imamo ono uopšteno Sehr geehrte Damen und Herren. Sad, ako vama neko, na primjer, meni se dešava kada neko mi pošalje upit za prevod i ja mu odgovorim, i onda kada vide da se tu iz mog tona i tako dalje, da se radi, recimo, ne znam, nekoj mlađoj osobi ili nekome koji je otvoren za saradnju, onda oni možda nekad pređu na Liebe Irena, ili onda ako neko pređe tako, onda i vi pređete na Lieber Thomas, Liebe Ute i tako dalje. Tu vam pomaže jako i kako ćete se na kraju vi potpisati. Znači, ako se ja budem svaki put potpisivala sa Irena N. MA für Deutsche Philologie, kao magistar za filologiju, onda će naravno neko svakako nastaviti da meni se obraća za Sehr geehrte Frau N. To mi je prezime. Ali ako ja tu napišem na kraju maila, se potpišem samo sa Irena, onda će oni znati da sam ja otvorena za neku malo opušteniju i neformalniju konverzaciju koju ja lično volim da imam sa mojim klijentima, ali i đacima, ali to je moja lična stav, pogotovo što moji klijenti
nisu neke velike firme, mislim, dešavalo se da imamo sa advokatskim kancelarijama, na primjer, saradnju za prevođenje i u tom slučaju bi trebalo da možda komunikacija postane formalnija, ali većinom ako mene zove privatno lice ili ako me zove neko iz, ne znam, firme za istraživanje marketinga i to je neka manja firma, tu je okej da mi pređemo na malo neformalniju komunikaciju, ali ako neko radi u advokatskoj kancelariji, vi ćete onda sa svima ipak biti na zerge-erte, znači nećete prelaziti na neku neformalniju konverzaciju. Znači, zavisi od firme, od klijentele, to morate onako vremenom da naučite sami da procenite gde može neformalnije, gde ne može i da li to uopšte vam odgovara. Ako ste vi, ne znam šta, magistar inženjeringa, ne znam čega, ili kvantne fizike, vi možda ne želite da imate tu neku neformalniju konverzaciju, želite da vam se svi obraćaju sa zi i tako dalje. Znači, to je nešto što sami odlučujete u datoj situaciji u odnosu na tu drugu osobu s kojom se dopisujete ili u odnosu na vas sami. Opet, kao i za sve važi, znači taj mail mora da ima smisla, ne možete malo jedno, malo drugo, nego napišete, pišem vam zbog toga i toga, treba mi to i to, ne moraju mailovi da budu dugački, znači to uopšte nije toliko bitno kao kod ovih drugih vrsta tekstova, znači jednostavno tu je bitno da prenesete svoju poruku, da kažete ono što vam je bitno i da završite mail, pozdravite tu osobu, kažete da se nadate brzom odgovoru i tako dalje. Naravno, najbitnije je početak i kraj, znači najbitnije je da u prvoj rečenici kažete šta vas zanima, jer kada pričamo o mailovima, mnogo ljudi ne čita to do kraja, ne čita dugačke mailove, nema vremena i vi morate da se prilagodite tom načinu razmišljanja, tom životu i tim situacijama. Znači, najbitnije je da vi u prvoj rečenici kažete zašto kontaktirate tu osobu. Zatim možete da malo tu objasnite i kažete tu najbitnije informacije o tome. I pričam ako vi po prvi put šaljete mail. I u suštini na kraju imate kao neki call to action, znači poziv na akciju, gde ćete vi reći radujem se brzom odgovoru, hvala vam što ćete mi izaći u susret, nadam se da će vam se dopasti moj predlog, za dalje pitanja vam stojim na raspolaganju i naravno nikada ne zaboravite pozdrav na kraju. Najuobičajniji pozdrav i možda, da kažemo, formalniji je onaj mit freundlichen Grüßen, nemojte staviti zarez posle toga, jako bitno, i potpišete se ispod. Opet, ako prvi put pišete, potpišite se bolje imenom i prezimenom ili ispod pišete za koju firmu radite, ako radite za firmu. I to je to. Kasnije možete da malo skrenete u neke varijante, na primjer herzliche Grüße, beste Grüße, mit bestem Gruß, mit besten Grüßen, freundliche Grüße. Znači tu možete malo da se igrate, da menjate. Ili ako se s nekim baš onako sprijateljili, bliži ste i tako dalje, onda će biti liebe Grüße. Dešava se, na primjer, da ovde ljudi i na poslu koriste neku neformalnu varijantu. Na primjer, vi ste učiteljica u školi ili pedagog u celodnevnoj nastavi ili asistent, a da se opet direktorke škole obraćate sa ti. Znači, to zavisi od te osobe. I sada vama ta direktorka škole stalno šalje mailove i vi morate da šaljete njoj program, izveštaje, protokol i tako dalje i on će za vas biti uvek Liebe Martina. Ok, ali to ne znači da vi možete da koristite u tom mailu neke kolokvijalne izraze, jer ona nije vaša drugarica, koliko god da je kao to zvanično na ti, jer neki ljudi, kao što su direktorke škole, često, znam iz iskustva mojih prijateljica i poznanica, žele da održe u timu tu neformalnu kao komunikaciju, ali to opet ne znači da vi možete da pišete u mailu hej, šta ima? Znači, ne. Tako da zato sam spomenula na početku da kada pisanju maila se mora biti jako diplomata i proceniti gde se šta dokle može ići. A to se sve desi godinama. Znači, pre nego što sam ja ovo nekome mogla da ispričam, ja sam godinama pisala mailove i dalje ih pišem i dalje učim. Tako da to vam je sve jako bitno, da imate to iskustvo i da ne bežite od toga. Znači, možda vaš prvi mail neće biti kako treba i nećete znati šta da napišete, ali ćete ga napisati pa ćete posle videti
šta i kako. Takođe, taj mail može da vam služi kao da dobijete neku informaciju, da zakažete termin, otkažete termin, sve što sam već rekla, međutim, iako nastane neki problem, rešavajte ga. To je globalni savjet, stojite iza svojeg onoga što želite da dokažete. Znači, ja sam takođe imala pre, ne znam, možda mesečak dana, 2 meseca neku situaciju da smo sarađivali, radili smo prevode za dugogodišnju firmu koja radi istraživanje tržišta, s kojom mi stvarno godinama radimo prevode i nikada nismo imali problem. Obično, pošto firme posluju u Beču, imaju prevode koje rade moje kolege na slovački, mađarski, rumunski, turski, srpski, hrvatski, znači sve zemlje iz okoline, odnosno zemlje čiji ljudi rade ovde, pa nekad im trebaju, recimo, konkretno taj nalog, taj angažman koji smo radili je bio za austrijsku poštu koja je htela da svojim saradnicima ponudi formulare, odnosno upitnike na njihovom maternjem jeziku i tako saznaju o njihovom, koliko su oni zadovoljni radom u pošti i tako dalje, da bi poboljšali svoj tim. I trebalo da se prevedu ti upitnici, znači između, ne znam, na slovački, češki, mađarski, turski, engleski, srpski i hrvatski. Ja sam prevela na srpski i onda sam to sa srpskog, pošto mi je tako bilo najlakše, ispravljala na hrvatskim konstrukcijama, menjala ekavicu na i ekavicu i menjala reči koje znam, koje sam naučila da tu treba da stoji i tako dalje. I desilo se to da kada su oni poslali te upitnike, neki radnik u pošti, odnosno radnica, koja je verovatno iz Hrvatske, našla je par nekih fraza koje kao po njenom nisu bile hrvatske, nego je ona možda pomislila da se tu radi o nekome ko dolazi iz Bosne i žalila se direktno kod te firme kako kao prevod nije kako treba. Sada nije bitno u čemu se to radilo, tu su bile neke sitnice, na jednom mestu mi je stvarno jedna konstrukcija promakla, ali to nije bilo ništa što nije moglo da se razume. Na jednom, kod jedne reči sam koristila jednu reč koja je u stvari, ja nisam znala, ali to je u stvari dijalekat iz Splita i ta reč se ne koristi u standardnom hrvatskom. To sam ja negde verovatno, da li sam pročitala verovatno u rečniku ili tako dalje. U suštini nije ni bitno, ceo taj tekst je bio razumljiv i to su bile stvarno 2-3 sitnice koje su, pošto je to bio prvi dan kada je taj formular poslat, mogle još uvijek da se isprave i stave na tu platformu jer je ta anketa sprovedena online. Ovo pričam najiskrenije jer prosto greške se dešavaju i nije to ništa strašno. Znači nije da je neko nešto napisao bez smisla, da treba da piše, ne znam, 100, a neko je napisao noga. Znači, nego se radi o tome, o par nekih stvarno sitnica koje ne menjaju razumljivost teksta. I moja saradnica iz te firme je pitala da to može se ispravi. Ja kažem, naravno, ja sam to odmah ispravila, poslala i tako dalje. I onda ona pitala kao kako uopšte došlo do greške, jer oni do sada nisu imali nikakve greške sa nama. Znači, iako sam ja ispravila grešku, moja saradnica žela da zna kako je nastala ta greška. Znači, to nas opet dovodi do toga da ako se žalimo, imamo pravo sve da pitamo što nam se ne dopada i što nam je sumnjivo i nejasno. I moja ideja je bila samo da to što pre završim i ja sam napisala 2 rečenice u smislu greške se dešavaju, jednostavno to je prevodiocu promaklo, mi smo to ispravili i to je to. Onda je došao moj muž koji je rekao da to ne mogu tako da pišem to pismo, kao da priznajem da smo mi napravili veliku grešku kad nismo i da dopustim da izgubim klijenta samo zato što se neko tamo žalio. Možda neopravdano i bez razloga, naravno možda čak i malo grublje nego što bi trebalo. I onda je on sastavio ceo mail u kome sve to argumentovano objasnio, rekao da se radi o sitnim greškama kao kada bi, na primjer, neko iz Nemačke napisao to i to, i onda u Austriji to možda ne bi 100% shvatili, ili obrnuto, kada bi neki Austrijanac pisao neki prevod za neku firmu u Nemačkoj, pa bi možda upotrebio neku drugu reč, znači naveo je argumentovane primere za to što priča. I jedan onako malo poduži mail u kome je objasnio da je toliko bio jako
jako obiman nalog i da smo mi to uradili u najkraćem mogućem roku i da se u tim slučajevima greške dešavaju i da to nije ništa strašno i tako dalje. I tako smo mi zadržali tog klijenta. Znači, uvek pišite smisleno, argumentovano, sa poštovanjem i ostanite pri svome. Nemojte uopšte da vam bude žao, niti teško da to uradite. Nadam se da vas ova lekcija svidela. Očekujem vas u subotu na času i stižu vam i zadaci. Pozdrav!